2020. se naš svakodnevni život drastično promenio u Srbiji, u dijaspori i celom svetu. Oštre debate o iznetim stavovima, radikalne ideje su sastavni deo slobodnog društva. One su neophodne za razvoj i napredak društva. Bogatstvo različitosti, tolerancija, dijalog. Pravo svakoga je da drugačije misli i da zbog toga ne bude optužen, jer to je onda diktatura. Karakteristika slobodnog društva je puno različitih mišljenja, davanje prostora za drugačije, za sumnju, za radoznalost, za istraživanje i za opraštanje. Mi ljudi nismo stvoreni da jedni druge mrzimo. Apostol Pavle je lepo rekao: ljubav dugo trpi, blagotvorna je. Ljubav ne zavidi, ljubav ne gordi, ne traži svoje, ne razdražuje se, ne misli o zlu, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Istina i dobro uvek pobedi zlo, diktaturu i tiraniju. Moramo biti spremni da međusobno pričamo, uprkos svim razlikama. U prestojećem periodu će nam dijalog biti neophodan. Mi, građani Srbije, moramo izgraditi osjećaj da slušamo jedni druge. Moramo povratiti slogu i jedinstvo. Tu leži naša velika snaga. Moguće je napraviti državu u kojoj su svi srećni. Toliko je primera širom Evrope i sveta. U ovim danima, kada Božić donosi mir u svakodnevni život, mogu takođe sumnje da dođu do izražaja. Radim li dobro? Donosim li ispravne odluke? Da li sam stvarno srećan? Težiti ka sreći je lepo, ali ne sme da postane obsesija. Takođe, možemo osjećati tugu, dvoumiti se, osjećati se usamljeno. Neuspesi i nedaće su takođe sastavni deo života. U potrazi i poteri za srećom i uspehom možemo sami sebe da zapostavimo i zaobiđemo. Mi želimo, kao slobodni ljudi, najbolje od života i prebacujemo sebi ako to ne uspemo. Mi se poredimo sa drugima i prikazujemo spoljnom svetu svoju savršenu verziju. Ali niko nije savršen, sreća naša. Trebamo dati sebi prostora, to je okej. Sreća se ne može uhvatiti na silu, ona je neuhvatljiva. Sreća dođe iznenada, kao poklon sa neba. Ako otkrijemo šta nas čini najsrećnijim, onda ćemo doći do istog odgovora. Ljudi oko nas, porodica i prijatelji, ali takođe i nepoznati ljudi, koji su ljubazni prema nama. Sreća se nalazi u našim vezama sa drugima. Zato je nemojmo ispustiti. Zato hajde da jedni druge slušamo, razumemo, da tešimo. Mnogo pomaže ako te neko pogleda i kaže ti: dobro je. S tim što ćete nekog saslušati, čvrsto mu stegnuti ruku i ohrabriti ga, daćete mu najlepši poklon koji čovek čoveku može da da. Ne samo ovaj Božić, nego i posle. Više nego ikada, danas zbog koronavirusa shvatamo da nije sve pod našom kontrolom. Mnogo ljudi se osjeća usamljeno. Shvatamo koliko smo svi u stvari osetljivi i ugroženi. Zato je važno da nadu i utehu ne tražimo samo u sebi, već da pogledamo gore, ka Bogu koji upravlja. Moje veliko poštovanje prema ljudima koji u ovim teškim i mračnim danima pomažu i podržavaju druge. Mali gest može mnogo da znači. Kako će biti lepo kada se kasnije okrenemo nazad i kažemo: sećaš li se još Božića 2021. praznika bez gostiju, bez lepih stvari koje su ograničeni, bez slavlja? Tada ćemo svi, dublje nego ikad, shvatiti šta je prava suština, duh Božića, promena i radost, i vidjet ćemo čudo kako se strah u radost pretvara. Nakon perioda nesigurnosti, mračnog dela godine, proslavljajući Božić,
slavimo vraćanje svetla. Sunce se ponovo vraća, svetlost se vraća i tada ćemo moći ponovo da se sretnemo i zagrlimo. 2020. godina je godina koju će svako od nas se dugo sećati. Svako ima sopstvena iskustva i proživljava je na poseban način. Ali se ja nadam da će nas osjećaj sloge i zajedništva u ovom teškom vremenu nastaviti da povezuje. Bolja mogućnost je moguća ako verujemo u sebe i međusobno se čvrsto držimo. Pomozi Bože da dobro što pre pobedi zlo u našoj Srbiji. Sloboda nikada nije bila besplatna. Ona uvek traži nešto od nas. Traži otpor ovoj diktaturi. Moramo biti jedinstveni i pružiti svi otpor i uspećemo. Moramo iznenaditi zlo kada se najmanje bude nadao. Borba za slobodu, kao i bojkot izbora, nas čvrsto povezuju. Moć je u narodu. Mi smo mnogo moćniji nego što to mislimo. Mi sami svoju ulogu potcenjujemo. Sloboda je plamen koji gori u svim srpskim srcima. U borbi za slobodu su mnogo puta naši preci stavljali svoj život na kocku. Nije nam ni prvi ni poslednji put da se borimo za slobodu, već smo navikli. Pozdravljajmo jedni druge svetim pozdravom. Mir Božji, Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Od srca vam želim srećan Božić 2021. Do pobede!